krećemo. 3-4 sad, ajde. 3-4 sad, krećemo. Nakon pola sata priče uvodne, koja nije snimljena ili jeste, krećemo. Dobro, dakle, podcast broj 41 i dobro poznato lice sa nama. Evo, možemo slobodno reći još jedan član našeg analitičarskog kolegijuma, Jovana Mirosavljević, koja nas je eto toliko puta već zadivila i na terenu, ali bogami i van terena u ulozi i komentatora i analitičara, nešto što je zaista dobro ide i eto mogu reći da smo svi zaista ostali fascinirani načinom na koji ona sagledava odbojku i kako tumači sve to što se dešava na terenu. A što se tiče i ovog dela igračkog, jel tako, posle nekoliko uspešnih sezona u Lajkovcu, evo sada prva sezona van Srbije. Jovana je član rumunskog Trgovišta i eto, već je igrala i Ligu šampiona, nedavno se plasirala u polufinale Kupa CEV. I eto, ajde, znamo da Jovana baš ovako pasionirano prati odbojku i sva moguća takmičenja i zaista je zahvalan sagovornik u tom smislu, posebno za ovo što mi želimo danas da prodiskutujemo, a to je osvrt posebno na Rumuniju, jel tako, gde ima i dosta naših i igračica i trenera. Tako da, hajde da ne dužim, evo da te pitam, odmah na početku, dotakli smo se te teme prošli put kad si bila i u vezi je sa ovom tvojom donekle dvostrukom ulogom, ajde sad i analitičara, jel tako, i igrača, ali interesuje me šta je verodostojnije, da li kada sagledavaš igru i učinak ekipe iz terena ili kad to gledaš sa strane, sa tribina ili recimo sebe u nekom odloženom snimku posle na TV-u? Pre svega, dobro veče i vama i gledalcima. Jako mi je drago što ste me ponovo pozvali u podcast i složila bih sa vama da zaista volim i eto uvek se radujem tome da pričam o odbojci, da analiziram stvari, da se bavim ovim temama. Što se tiče ovog pitanja koje si mi postavio, ne znam, mislim da zaista i dok igram utakmicu sam svesna dešavanja u prostoru, da kažem, i sebe i svojih poteza i grešaka i dobrih i loših poteza. Možda zaista kada si sa strane van terena ili na tribinama ili kad gledaš vidiš nekako celokupno kako ekipa izgleda, šta radi, gde greši, gde je problem. U suštini ja mislim da u terenu dok je utakmica u toku najviše se fokusira na sebe, mislim na sebe, tako bi i trebalo. I onda si manje možeš da shvatiš šta to ne funkcioniše kao što možeš sa strane. U svakom slučaju tu je trener iz tog razloga sa strane da bi mogao da nam ukaže na to. Ali ne znam, mislim da zaista dosta puta kada sam van terena, a zatim uđem u teren, na primer, smatram da je neka totalno drugačija atmosfera, jer mislim da u tih, što kažemo, trosobnom stanu, ne možeš da pogodiš trosoban stan kad pogrešiš, kad uđem, kao da sam ušla u neku drugu prostoriju. Sad uopšte to nije taj neki osjećaj koji sam ja imala dok sam bila van terena, da li je dobra, loša atmosfera, da li, ne znam, su igrači uplašeni, nisu, da li su u panici, da li žele da se bore dalje ili šta god. Tako da mislim da kad bih trebala da komentarišem neku utakmicu i kada bih trebala da pričam o tome, da bih imala možda neki mnogo realniji utisak o tome van terena i dok sam sa strane. Međutim, što se tiče opet nekih stvari koje možemo da utvrdimo zbog čega je ekipa imala problem, zašto je izgubila ili zašto je napravila toliko grešaka ili šta god, ja mislim da je ipak mnogo realnije kada si u terenu. Ajde da onda samo završim ovo, jer to sam te pitao jer bih voleo da spomeneš tu jednu pa činjenicu možda što ljudi koji sa strane to gledaju i ne vide, možda i ne razmišljaju o tome, ali koliku ulogu u recimo
u svemu tome ima trener, u smislu da mi kada gledamo sa strane ne znamo šta je taktika trenera, ne znamo šta je on namenio, kakvu ulogu kom igraču. I sad, da li može da se desi situacija, recimo, da neki igrač namerno, da mu je uloga takva da radi za ekipu da bude nevidljiviji, da neki bude možda vidljiviji na terenu, pa da i ovaj koji možda nije ostvario neki, bog zna kakav učinak, opet više uradi za ekipu nego onaj koji je možda postigao i više poena, ali nije zadovoljio neke trenerske zahteve. I opet mi to ne vidimo, mi samo vidimo ono što se desi na terenu, ali ne znamo šta je trener vama namenio. Slažem se apsolutno i mislim da takođe statistika koliko govori, toliko i ne govori. Zato što tu u odbojci pogotovo postoje mnogi elementi, jedan od vrlo važnih elemenata obavezne igre, preuzimanja odgovornosti, ne znam, oko dodavanja free bolova, rešavanja s kontri, dizanja, odbrane, na primjer, nekih lopti koji zaista ne bi smele da padnu. Ja smatram da svaka ekipa jako teško može da funkcioniše bez takvog jednog igrača. Naravno, ne pričamo o ekipama koje imaju dream team i zaista neke vrhunske igrače koji mogu i teške i nemoguće lopte da rešavaju, što pravi mnogo veliku razliku, ali eto da kažem i na nivou na kom ja trenutno igram i na kom sam igrala pre toga, mislim i da je individualno što se tiče trenera, zato što treneri daju određene zadatke pre utakmice, neki daju dosta zadataka, neki ne daju. Jednostavno, kod nekih trenera ima jako puno informacija, ima jako puno nečega što on očekuje da bilo koji igrač treba da ispuni, a jednostavno kod nekih trenera imaš punu slobodu, igraš ono što najbolje znaš, što umeš i kada se sve sabere i oduzme, što sam ja do sad zapazila, je uvek bolje kada igraš sa manje informacija i ne znam, sa nekim jednostavnim zadacima, zato što je stvarno na utakmici, pa recimo kad utakmica traje 5 setova, 2 sata, ne znam, i više od 2 sata, pa jako je teško sprovesti 10 zadataka. Malte ne je nemoguće. I različitih, na primjer, sa nečim što se nisam susrela do sad, to je recimo da imamo 3 vrste odbrane, black, red i white, na primjer. I imamo 3 vrste odbrane na side out, na visoku, na polu loptu, izvinjavam se, iz prijema, kada dizač diže idealnu, kada je lopta u sistemu, kada je lopta van sistema. Znači, ja trebam sav napor psihički i mentalni da u tom momentu uključim da sada imam primača i sada imam loptu koja je u sistemu ili van sistema. Ja sad ne znam da li trčim na kuvanu, da li trebam da ostanem, da li se izvlačim, ne znam, ostavlja 1, 2 lopte i neke slične stvari. Ne mogu da kažem, dešavale su se i utakmice u kojima smo stvarno isključivo i zbog toga samo taktički pobedili određene ekipe, zato što, naravno, trener koji je to spremao, odgledao je puno videa, dao je nama određene zadatke i mi smo recimo nekih 7 dana to sprovodili da prva postava igra kao naša ekipa, da druga postava bude zapravo ta protivnička ekipa. I onda smo mi otprilike na utakmicu došli već tako nekako uigrani i to je bilo prirodno. Iz tog razloga nije bilo teško. Međutim, na utakmice koje su na 3 dana, da između toga mi zaista gledamo video konstantno, ali da su utakmice na 3 dana i da dobiješ informaciju danas, na primjer, sa 10 zadataka i da treba sutra svih 10 da sprovedeš, ja mislim da to zaista maltene nemoguće. Ajmo, Jaglija, Rile, ko će? Ajde, ja ću prvo pozdravljam moju veliku drugaricu Jovanu, jako mi je drago što je vidim i stvarno popravila si mi dan. Nije bio nešto strašan, ali u svakom slučaju drago mi je da si tu sa nama i za početak me prvo zanima, davno si otišla od kuće i dok si igrala u Staroj Pazovi, dok si igrala u Lajkovcu, da si prvi put otišla iz Srbije, šta ti nedostaje najviše, kad ti je li bilo suza na početku, koliko je teško uopšte
tako mlad otići iz Srbije. I meni je zaista drago što sam ovde. Hvala, Jaglija. Pa, ja sam otišla u septembru i nama je trenutno takav raspored i sve da zaista jako mali broj puta sam bila kući. Nedostaje mi sredina i okolina i navikla sam ja da igram uvek u ligi gde svi sve znamo, gde se manje više družimo. To mi najviše nedostaje, ali recimo mislim da je to u 99% slučajeva najviše mi nedostaje kuća. I stvarno u početku mi nije bilo teško jer ja sam stvarno krenula rešena da ću da izađem iz Srbije odavno već još recimo od pre ove sezone 1 godinu dana ili čak i 2. I stvarno mi na početku nije bilo teško. Međutim, ja mislim da svaki sportista mora da naiđe na neke veće ili manje nepravde sa kojima zavisi mislim, kako se ko bori i kako ko prihvata. I iskreno, pošto svakako radimo to što volimo najviše, mislim da stvarno najveći problem predstavljaju tako te neke situacije što te što te unesreći. Nije zaista da te unesreći, ali mislim da u tim momentima pogotovo poželiš da si kući, da odeš, da budeš sa svojim roditeljima, sa svojim prijateljima. Ali to je nemoguće. To za mene bilo ove sezone stvarno i dalje je jako teško zato što sam imala samo za Novu godinu recimo ta 3 dana slobodna. Recimo da ću nekih 9 meseci sve ukupno biti ovde. I onda sam imala jedan kratak dolazak otprilike to kada se dođe, kada je 1 dan slobodan. To je stvarno da se provede samo pola dana kući. Jako je teško da letuje automobilom, da se ide, konekcije avionske su stvarno loše. Tako da iskreno da to što mi najviše nedostaje to je kuća. Na kakav si klub naišla? Je si naišla na klub kakav si očekivala ili je i tu bilo nekih iznenađenja, prijatnih, neprijatnih? Pa naišla sam, mogu da kažem, na dobar klub. Sad zaista ja ne mogu da sudim po tome, pošto nemam iskustvo u inostranstvu, ne znam da li je ovo nešto što je dobro ili nije. Recimo da ću kroz 3-4 sezone biti mnogo kompetentnija da dam taj komentar. Međutim, određena očekivanja moja u neku ruku i naravno iz razgovora i planova pre sezone nisu bila baš ispunjena. Recimo da sam se negde u prvom delu polusezone najviše borila sa tim. Međutim, naravno, sve moraš da naučiš, tako da sam ja naučila i kako da se izborim sa tim. Ne mogu da kažem da sam stvarno birala ovaj klub između ostalog i pre svega zato što se igra Liga šampiona i zato što i ako se ispadne iz Lige šampiona može da se dobije šansa da se igra CEV. Tako da jako mi je bilo bitno da eto, ima i nekih evropskih utakmica sa nekim ekipama s kojima recimo ne bih imala prilike da igram inače. Ne verujem da je meni sad najteže, ne polazim od toga, meni je najteže, meni je najgore, niti bilo šta. Ja sam sigurna da svako od igrača je verovatno se susreo sa nekim situacijama kada su došli u klub, to jest većina igrača i najboljih sa stvarima koje nisu očekivali, sa nekim rečima možda koji su tako glasile pre sezone i nekim dogovorima koji se tako nisu obistinili. Daleko od toga, na primjer, sad evo konkretno zašto pričamo, da sam ja smatrala da sam mogla u prvom delu polusezone da dobije mnogo veće šanse na nekim bitnijim utakmicama, jer stvarno kada se sve sabere i oduzme mi ne možemo da kažemo, niti ja mogu da kažem da nisam igrala i da nisam dobila šansu realnu. Druga stvar je Srbija i druga stvar je moja država u kojoj sam ja zaista tih 5 superligaških sezona odigrala svih od prve do poslednje utakmice. Međutim, sigurna sam da tako svaki igrač, gde god da ode, u kojoj god državi da se nađe, tu su igrači koji su domaći igrači, koji su duže od mene, koji su njihove nacionalnosti
i u svakom slučaju da oni su već nekih 10 stepenika ispred mene. I to je, sigurna sam, zaista normalno i da to se ništa drugačije neće biti ni naredne sezone, ni one tamo, ni za 5 godina, pa makar i ja, kao što si rekao, bila reporter sa VNL-a. Tako da ne mogu da kažem sad, najvažnije utakmice kreću sad i ove neke najvažnije, najjače utakmice, da kažem, koje smo imali, sam igrao zaista cele. I sad kreće i play-off i sve četvrtfinale kupa, to polufinale ceva, tako da sad je najvažniji moment u kom sam se izborila da, eto, da kažem, da budem toj postavi konstantno. Aj, Rile, uključi se ti. Sad ste, pa dobro, sad ste na drugom mestu, eto, u prošlom kolu su dobili i tog Blaža, jel? Što je svakako velika stvar. Pričaj nam malo o toj ekipi, eto, na primjer, i ono što mene direktno zanima, kakvi su bili planovi pre ove sezone, zapravo, na kakav plan si ti došla tu? Mislim da generalno, svaka ekipa manje više kada dovodi neke bolje igrače ili kada računa da će imati dobrog i kvalitetnog trenera, ima najviše ciljeve. Iako ja mislim da nekada ljudi nisu realni, da mogu da kažem predsjednik kluba, bilo ko na nekoj vodećoj poziciji nisu realni da to što oni kažu mi želimo 3 trofeja, 4, da to nije uopšte tako lako. Kada se priča, kada dođe sezona i kada vidiš da ti imaš još tu, ne znam, 10, 9 timova, nije ni bitno, pa svi se bore za to da pobede i da osvoje nešto. Tako da ja kada sam dolazila ovde, naravno da je bio cilj da se uzme svaki trofej, da se uradi nešto u Ligi šampiona, to što je nama i za malo izmaklo. Naravno da su sad ciljevi da se što bolje prođe u cebu i mislim da to, zaista želela sam u takvoj ekipi i da budem i da učestvujem u tako nekoj priči, zaista da imate neke najviše ciljeve u smislu da se igra finale i da se osvoji nešto. Na utakmicu sa Blažom koju si pomenuo, zaista mogu da kažem da je to jedna od možda naših maltene i najboljih utakmica ove sezone. Mislim, i mi smo igrali u četvrtak taj cev i oni su igrali u sredu protiv Lođa. Kao što sam rekla, njima nije bilo od nekog rezultatskog značaja. Daleko od toga i ne smatram da su zaista došli sa nekim ciljem da izgube utakmicu, ali oni su prvi na tabeli i to recimo nekako zagarantovano. I kažem, mislim da je u ovoj utakmici bilo mnogo važno da pred ovo četvrtfinale kupa, koja je bitna utakmica, dosta bitnija od te ligaške utakmice jer je ispadanje, da nekako ostvarimo pobedu. Utiče na samopouzdanje ekipe i na to, na sav taj naš rad i trud, kao što sam ti rekla, možeš da zamisliš da radimo jako puno, čim ne možemo da dobijemo 2 dana slobodno. Neka nagrada za sav naš taj rad i trud ovih proteklih 6 meseci. Kakva ekipa? Mislim, vidim dojaka sa svih strana, ima čak i neki reprezentativki drugih država i tako. Jeste, da, pa zaista smatram da su ove sezone ekipa i sastavljena po tome da Trgovište ima najviše neke ciljeve u rumunskoj ligi. Isto tako mislim da je dosta i to što Blaž, Trgovište povuklo i ostale ekipe, i Volontari, i Rapid, i svi su zaista prvih 5-6 timova recimo maksimalno pojačali ekipe, budžete, stavili neke nove ciljeve na sto. Što se tiče naše ekipe, kao što već znate, mislim, iz Srbije smo Ana Bjelica i ja. Do polusezone imali smo dizača iz kanadske reprezentacije. Ona je prešla za Potsdam, potpisala je na polusezoni Ilka, belgijski reprezentativka, pardon. Onda smo imali na poziciji srednjaka Grkinju, koja je isto na polusezoni
prešla Olimpijakos, na poziciji srednjaka nismo dovodili nikakvu zamenu i u ekipi imamo Miru Todorovu, srednjeg blokera, ona je bugarska reprezentativka, imamo libera, Nikolinu Božičević, ona je hrvatska reprezentativka, dobro, do duše nije ni važno sad da pominjamo do ovog leta ili kako god, ona je reprezentativac. Ostatak ekipe su sve rumunske igračice, većinom, to jest prethodno leto ovo koje su igrali, sve od njih su igrale i bile su u reprezentaciji. Tako da mislim da je zaista napravljen dobar koncept i ono što je ove godine Rumunsku ligu i klubovima što je otežalo dosta, što je uveden limit. Jer između ostalog mi imamo limit stranaca, to jest moraju da budu 2 Rumunke u terenu. Tako da verujem da pojedini klubovi, kao što se ranijih godina radilo, zaista na svim pozicijama dovedu strance i onda stvarno recimo da Rumunke u nekim tim najboljim ekipama i timovima ne dobiju toliko šanse koliko sad su manje više i primorani, što je veliki plus za njihove igrače, naravno i za njihovu reprezentaciju, a što je otežavajuća okolnost za strance, jer zaista nikad se ne zna kome će se kolo slomiti i u kom momentu će koji igrač od stranaca morati da izađe iz terena, jer prosto kad se igra sa tim minimalnim brojem Rumunke nisu te koje mogu da izađu zbog pravila iz terena. Koja od tih ekipa gore ima najviše domaćih igračica? I kakve su one uopšte, misli, kakav je to kvalitet? Pa Trgovište ima najviše. Da, Trgovište ima najviše rumunskih igračica. Ja mislim da, sigurna sam da Blaž nema. Blaž čak mislim da ima manjak rumunskih igračica, Blaž ima dosta stranaca, ali i Rapid isto, mada Rapid je na početku sezone recimo jako puno igrača doveo i ne mogu da kažem nagomilao, ali bilo je jako puno stranaca i jako puno rumunskih igračica, ali mislim da Rapid ima tu realnije pokriće za taj limit stranaca, za Rumunke koje mogu da uđu u teren. Ali eto kako u Rapid je u jednom momentu imao 4 libera, pošto je Teodora naknadno potpisala, Rapid je u jednom momentu imao 4 libera, tako da zaista oni su imali najveći broj, ja mislim, igrača, nisu imali sigurno najveći broj Rumunki, mi imamo. Trgovište, pa ne znam za taj komentar, ne znam kako da, mislim, nezahvalno malo da komentarišem, ali verujem da mi imamo stvarno najbolje rumunske igrače. Ono što svakako, to je moje mišljenje bar, ja bar ne bih poredila uopšte srpske igrače i u Srbiji kad god sam igrala i s kim, u kojoj god ekipi, mislim i protiv bilo koga da sam igrala i u reprezentaciji, ne bih poredila kako se zove, ne bih poredila, prvo ne bih mentalitetom. I smatram da smo mi onako, ajde odbojkaška nacija, mislim da smo zaista nacija sporta. Tako da pre svega moje neko mišljenje je da mi sport totalno drugačije posmatramo. I ne mogu da kažem se to nauči, ja smatram da se nekako u Srbiji mi sa tim rodimo. Bilo koji sport, bilo koja ekipa i bilo koja liga. Što ne bih rekla baš da je ovde tako. Koji je razlog, ne znam, ali zaista mi imamo u ekipi igrača koji itekako mogu da, naravno, da igraju i ovu ligu i da igraju u našem timu, između ostalog na poziciji primača nas 3 smo, druga 2 primača su njihova 2 primača rumunske reprezentacije, tako da, kao što sam rekla, smatram da sam na nekim tim utakmicama mogla da dobijem više šanse, ali mi smo imali, naravno, iz nekog razloga, nije sigurno slučajno, imamo utakmice koje su te 2 devojke igrale, koje ja nisam igrala. Mnogo mi znači to sad kad smo se osvrnule već na našu ekipu, zaista mi znači što imam, eto, barem jednu igračicu, ali između ostalog i Mira i Nina pričaju, Nikolina na poziciji libera pričamo istim jezikom,
tako da je, kako se zove, u tom kontekstu mnogo lakše, a pogotovo kad imaš nekog svog. Iako misliš nekako, ma dobro, nema veze, nije sad toliko ni bitno da li će baš biti sa nekim iz Srbije, pa šta ima veze. Nakon ovog iskustva, zaista moram da kažem da je stvarno bitno. Bar jedan igrač da bude tvoje nacionalnosti, svoje države, neko koga poznaješ, mnogo olakšava stvarno. A Jaglija, prekinuo sam te bio kad sam... Nisi. A ako sam ja dobro razumeo, Joco, ti si ljuta malo i nezadovoljna zbog te činjenice da si delila minutažu sa rumunskim reprezentativkama, mada ja što sam video u ligi, a nije to baš toliko puno utakmica, sad nije to bilo neki kontinuitet, sada nisi u nizu igrala 3, 4, 5 utakmica, nego kombinovao si koliko vidim, jel? Jeste, to je stvarno... Sad sam se jako nasmijala kada si rekao ljuta, pošto moram da ispričam ovu anegdotu, jako je smiješno. Na jednoj utakmici, recimo sada izgubili smo u prvom delu 3-2 od Dinamo Bukurešta i ja sam stvarno utakmicu tu odigrala jako dobro i narednu utakmicu koju smo igrali protiv Piteštija, koja je naravno manje bitna i dosta slabija utakmica, ja sam recimo na nekih, pošto mi je bio određeni pravac napada zabranjen da pucam, ja sam to opucala, pogrešila i to je recimo na 3-3 je trener mene izmenio. Ja sam izašla napolje i separatisala sam se 2 metra od svih ostalih Rumunki i stajala sam ovako skrštenih ruku, nisam progovarala i sada Mira Todorova dolazi, pošto na srpskom bez padeža, a ljuta si gi? Ja kažem, naravno da sam ljuta. Ona kaže, dobro, to je normalno, neka, i treba. Kažem, pa Miro, neću se pomeriti odavde, ne možeš da zamisliš koliko sam ljuta. Ona kaže, pa dobro, ti si bar ljuta, evo ovu devojku drugu koju je izveo, ona je sva srećna što je izašla. Maša u publiku. Dobro, ali nisam primetio da je bilo nešto strašno. Igrala si mi, sad igraš ove najteže utakmice. Jeste, pa ne, nije bilo strašno, ne, to je bilo, šta je bilo najstrašnije, izvini, najstrašnije, ne bije mene ovde niko, šta je bilo jako teško prihvatiti, uopšte nije bio problem u neigranju ili bilo što, jako je bilo teško prihvatiti što je ona često menjao i u toku utakmice. I sada jedan set igraš 5 poena, pa ne pipneš loptu, pa izađeš, pa uđeš u drugom setu, pa igraš drugi set, pa onda ne igraš treći, četvrti i onda kao u petom ulaziš na, 10-10. Ja mislim da tu ne može ni jedan igrač da izvede, niti tako da funkcioniše. Ima jako puno anegdota sa tih utakmica. To je stvarno bilo, kako se zove... Između ostalog, ja sam naučila da se ne naljutim na to, iako stvarno sam teško prihvatala to u početku, jer nije nikakav problem da ja ne igram i naravno nisam se ja ljutila zato što ako mi je rečeno da nešto mogu ili ne mogu da uradim, a ja uradim suprotno i ne poslušam, naravno da je sasvim opravdano da izađem napolje, ali u tom celoj nekoj zbrci menjanja zaista mislim da je ne samo meni, nego i njima jako bilo teško da dođemo do neke maksimalne igre. Kakva god da je ta igra naša u tom momentu. Jako bilo teško, ne znam, posle prvog asa ili posle prve greške u napadu izaći napolje i onda posle 2 seta ući sa bilo kakvim samopouzdanjem. Tako da mislim da su dosta. Generalno, to je bilo i očekivano i to je bilo normalno. Ja sam dovedena ovde kao stranac, ja sam dovedena kao neko se očekuje da će tako moći da funkcioniše, da će moći da popuni neki drugi nedostatak od drugog igrača, ali baš zaista dopuniti nešto od 10-10 u 5. setu posle, 2 seta stajanja, jako teško, ili i izmene bez, posle prve greške. Ali dobro, eto, kažem, izborila sam se, nije tako strašno, to sam ja sad malo onako izdramatizirala, uopšte nije bilo na taj način i
igrala sam, da kažem, i u Ligi šampiona, ali eto, jedan od primera je to sa te utakmice. Takvih je bilo još 1, 2, 3, kad sam se stvarno tako jako naljutila. I posle toga Mira više uopšte nije podržavala to što se ljutim i onda mi je rekla u jednom momentu, stvarno ne možeš više da se naljutiš, pošto mi ovu utakmicu moramo da pobedimo. I budi spremna, molim te, vratit ćeš se u teren, budi spremna. Ajde prvo ovako, ajde da kažem da si na toj utakmici na kojoj nećeš da se preterano hvališ, samo si rekla da si stvarno dobro odigrala protiv Bukurešta, osvojila 27 poena, to je prvo. Svaka čast, tu si podsjetila na one neke dane i stare Pazove, one početke. Onda da je tvoj trener, to je jako bitno da se kaže, stvarno jedan veliki stručnjak, Giovanni Caprara, Italijan, čovjek koji sad ima 60 godina i negde mi je jasno što je takav. Znaš, ja sam negde celu karijeru negde uz Zorana Terzića, pa i Zoran Terzić je znao i još mlađi od Caprare da na prvu grešku izbaci iz igre. Što bi se reklo, imaju pravo i jedan i drugi, i svetski su šampioni, jedan i drugi. Caprara, svetski prvak u Japanu, ja bio kad je dobio zlato čovjek i sa Titom lično i tako dalje, nema veze. Bio je 4 puta pobjednik Lige šampiona, ne baš stalno kao prvi trener, imao je tu i nekih pomoćnih uloga. Tako da stvarno jedan veliki stručnjak, 5 puta osvojio Scudetto, ajde sad ja to gledam ovde, i da kažemo da je njegova supruga, ona je tu prisutna, koliko ja znam, je li tako? Naravno. Jeste, da, ona je drugi trener. Čuvena Irina Kirilova, Parhomčuk, ja ovo sve govorim i zbog naših gledalaca, ko ne zna, jedan od najboljih dizača svih vremena, čuvena članica na početku sovjetske reprezentacije, posle hrvatske reprezentacije s kojom je osvojila, mislim, 3 srebrne evropske medalje i tako dalje. Uglavnom, ti po meni imaš od koga da učiš i da naučiš, pa ti meni sad reci kakav je ta druga strana medalje, osim što je on strog, osim što, kakvi su ti treninzi, jel on ima vremena da se posveti vama ili je to ipak surovi profesionalizam? Puno ste i putovali, bila je Liga šampiona, bio je sad i CEV kup, možda nije bilo ni puno vremena za trening. Slažem se sa tim da imamo zaista, da kažem, u stručnom štabu i velikog trenera. Izvini, molim te. I da kažem da je on čovjek koji je već zadužio Trgovište osvajanjem titule. Prve, jedine, vidjet ćemo. Nadam se da nije jedine, ali možda bude i jedina u istoriji tog kluba. Možda ove godine vi uspete još jednu da osvojite. U svakom slučaju on je čovjek tu legenda, je li tako? Jeste, istina. On je te sezone kada su osvojili tu titulu, Nešić je bio trener do, recimo, otprilike negde u ovo vreme, ali oni u tom momentu nisu igrali na play-off, nego su igrali kao ko zauzme prvo mesto na tabeli. Što ja opet nekako, da, daleko od toga, on je zaista ovde i legenda i oni i gledaju na njega tako da je zadužio klub u tom nekom smislu. Zbog te titule i svega. U suštini to što sam čula od ranije, od ostalih igrača, naravno da on, kao što si rekao, čovek od 60 godina, dosta se on i promenio na nekom, ajde da kažemo neko bolje, ali smatram da nema više ni neke energije, ni snage i da možda sad nekim drugim očima gleda posle celokupnog tog iskustva. Ja sam sigurna da on, kada je bio selektor Rusije, da je to izgledalo totalno drugačije, pogotovo kada je imao, kako se zove, toliko godina koliko je imao. Što se tiče treninga, pa mogu da kažem da sad možda više radimo neki pravi stil italijanskog treninga. Sad ne znam, u suštini tako radimo cele sezone. Jako puno ima tih nekih vežbi volej skula i svaki trening pokriva, ne znam, i prijem, i odbranu, i dizanje, i blok, i napad, i 6 na 6.
6 na 6 nikad se ne igra recimo nekako slobodno, da je tu samo rezultat ili da je bez rezultata sa servisom ili sa kontrama, uvek je sa nekim zadacima, uvek je lopta, ne znam, ili pomerena ili gde on kaže u 2 ili u 4, ne znam, sa kontrama, sa tim nekim njegovim zamislima. Ja nisam do ovog momenta tako trenirala i mogu da kažem da je to mnogo teže, pošto stvarno na jednom treningu, to jest na svakom treningu otprilike mi pokrijemo sve elemente koje treba da radimo. U ovom nekom periodu ranije smo, dok je to bilo uopšte moguće sprovesti, imali smo jutarnje treninge, naravno pored teretane i jutarnje treninge u kojima su dolazili odvojeno primači i liberi, odvojeno ostali igrači, to je nama zaista mnogo značilo, jer tu su bili, dosta su bili treninzi intenzivni, nisu dugo trajali, ali smo dosta radili. Međutim, u nekom momentu kada smo mi odavno već počeli da radimo, da igramo, na 3 dana i da putujemo i da imamo teška putovanja, zaista mi te jutarnje treninge uopšte nemamo nikada da sprovedemo. Otprilike je nemoguće. Uvek je na dan utakmice jutarnji trening kao što je, kako se zove i inače svuda recimo. Međutim, na tim večernjim treninzima jako malo imate neke slobodne igre. Jako retko, što ne znam, mislim, ja nisam trener, ali ja bih to promenila. Zaista, jako je teško, nemaš nikakav osjećaj da igraš set, nemaš nikakav osjećaj utakmice, niti bilo šta. Imaš, naravno, te situacije koje mi radimo su realne, dešavaju se u igri, ali to je nekako u veštačkim nekim uslovima, jer kad bi pustio da se igrao normalan neki set, te situacije bi svejedno morale da se dogode. Tako da što se toga tiče, mislim da on dosta je fokusiran i jako puno potencira na nekim tehničkim stvarima, što u napadu, što u prijemu, što u odbrani, i što jako je teško, zato što ja mislim da on od početka ima od svakog igrača mogućeg kog trenira u tom momentu, on ima zamisli i cilj da napravi od tog igrača da može da sprovede sve što on zamisli i kako on kaže. Da li tehnički u napadu, da li je onaj pravac napada, da li je to, ne znam, kuvanje ili ne znam, kao na primjer mene sad što forsira da skačem u trojni blok, što recimo po meni, ali ja sam sigurna da otprilike nijedan trener u Srbiji nikad nikom nije palo na pamet uopšte da ja sad idem da skačem u trojni blok jer sam ja mnogo korisnija u odbrani. Niti ja to sprovedem kako treba, niti to izgleda kako treba. Smatram da samo otežam svojoj ekipi pozadi, da ništa ne olakšam, ali eto, on ima sad tu neku zamisao da kao što ostali igrači mogu, ili ne znam, rumunski primač koji, ne znam, je 5 cm viši od mene, kako ona može, on tako smatra isto da ja mogu, i zato da, na primjer, u stanju je da to forsira nekako do momenta dok se to ne desi. Makar za to trebalo ne znam ja koliko, 5 izgubljenih utakmica, mesec dana treninga, i on je u stanju da zaista to traži, da se te neke stvari ispune i da se urade. Što se tiče Irine, ona je drugi trener i mislim da ima to, jako je lepo imati u svojoj ekipi, u stručnom štabu nekoga sa toliko iskustva i takve karijere, ali i da pomaže dosta sa tim nekim savjetima na utakmicama i sve to. Što se tiče Caprare, nemamo nekih, da kažemo zaista, ne možemo da dovedemo uopšte pitanje njegovo znanje odbojke. Mislim, to stvarno, ispočetka sam rekla, imamo jako puno informacija i jako puno zadataka, i on jednog momenta uopšte te informacije nije ni suzio, niti je pokušao nešto da smanji ili da promeni kada je vidio da prosto pojedinim igračima ne može to tako da funkcioniše. Međutim, on je zaista uporan sa tim dok svi nekako ne napredujemo.
Kaži mi, kažeš da se on promenio vremenom i tako dalje. Evo sad tvoja prva godina na polju. Koliko su se ti promenila, kako lično, tako i igrački, jer ipak i ti nega treba da se prilagodiš i tom sistemu i mislim, svemu kompletno. Pa, Izvini, da li vidiš kod sebe neke pomake prosto i ti si tu došla da napreduješ, naravno igrački u pojedinim elementima i kako tebi sad to deluje? Pa iskreno, mislim da sam se dosta promenila, to je moje mišljenje, vidjet ćemo, nadam se da će se to pokazati. Mislim da sam se promenila na bolje zato što sam nekako bila primorana da moram da igram bez greške ili sa apsolutno nekim minimalnim brojem grešaka i nekako sve to kada odeš, kada je to drugi klub, kada je inostranstvo, to te sve tera, što ne mogu ja da kažem da nisam ranije, ali stvarno i zaista mora sve da se radi na 150%. Prosto tako je, da bi se uopšte zadržao u terenu. Znači, ja se stvarno ne osvrćem se na to kako neko drugi igra, zašto ona igra pre mene, pa ona, ne znam, prima lošiji servis, pa ne znam, ona je pogrešila, nju su izblokirali, ali ono što sam zaključila i što sam videla je da stvarno moja jedna greška je kao nečih 10. Tako da to je mene primoralo da ja moram da budem u svakom momentu maksimalno skoncentrisana, jer i na 5-5 u prvom setu, a i u petom setu na 14-14 moja koncentracija mora da bude ista, što je mene samo dovelo do nekog igračkog napretka, zaista. I samim tim nisam uopšte lako zaslužila svoju šansu da igram ove utakmice koje se sada odvijaju i koje će tek da budu, Bože zdravlja da ću ih igrati. Zaista uopšte nije bilo lako da dođem do toga, pre svega mentalno. Mentalno, zato što jednostavno prosto to su rumunski reprezentativki od kojih se očekuje da će ovo leto da nose njihovu reprezentaciju. Prosto zašto bi Jovana koja će za 2-3 meseca da ode odatle i neće recimo za 5 godina ni pomenuti Trgovište, zauzimala mesto ili zašto bi se u ostalom ja trpela, ja nisam tu dovedena da me bilo ko istrpi bilo koju grešku, a one zaista treba nekako tu rumunsku reprezentaciju da podignu na neki viši nivo kao što njihova država trenutno ima taj cilj. Tako da, apsolutno, smatram da ću se sa tim stvarima uvek boriti, ali eto da je to neki korak napred za mene i isto tako što je jedna stvar koja mi je jako bila teška. Kada sam došla od prvog dana, počelo je sa menjanjem tehnike mog prijema i između ostalog, recimo da je to za mene bilo nemoguće jer sam dobila prosto neke sugestije koje ranije nikada nisam čula, niti sam bila svesna da radim prilikom odigravanja čekića i u prijemu. Stvarno nisam. I nekako, pa ja smatram da recimo to nije neka stvar na kojoj sam ja trebala toliko da radim. Mislim da sam imala dosta mana u nekim drugim elementima. Međutim, eto recimo to je na mene psihički, mentalno dosta uticalo zato što sam stvarno bila pod velikim pritiskom nekim da to moram da promenim. Tako da neke odbojkaške igračke slobode u ovakvom sistemu ima jako malo. Što je sasvim u redu, pošto zna se ko je trener, što se kaže, zna se ko je gazda u kući, ko se prilagodi tome i ko poštuje to, taj će igrati. Ko ne poštuje i ko se ne prilagodi, prosto jednostavno taj neće igrati. Tako je bilo, tako se na kraju ispostavilo. A i sad malo da proširimo priču sa Trgovišta na celu Rumuniju. Neću uzeti Jagli priču o koloniji naših, pošto se ti u to bolje razumeš, ali me interesuje, ajde, pošto si izašla iz naše lige, ušla u rumunsku, kako ti ovako generalno deluje kvalitet rumunske lige i organizacija celog takmičenja? Mislim da sad ima najveći broj timova koji su nekako tu konkurenti za titulu, za određene rezultate da uđu u finale i u polufinale, pošto otprilike
se ranije znalo da jedan klub ili dva naprave neke bolje ekipe i onda ostali budu dosta slabi, budu izopšteni iz to uopšte bilo kakve borbe za titulu. Tako da je ove godine po tom pitanju liga dosta zanimljivija. Kažemo da tu prvih 6 ekipa otprilike svi imaju i poraze i pobede jedni od drugih u međusobnim duelima, osim Blaža, koji je zaista u našoj ligi ove sezone najkonstantniji i ubedljivo, mogu da kažem, mislim, totalno zasluženo i ubedljivo prvi sa svim tim što su prikazali. Ajde, Jaglija, kreni onda sa A dobro, ne, mislim, kad pričamo o tom kvalitetu lige, malo pre je Joca rekla vrlo bitnu stvar. Oni imaju sada ligu u kojoj 2 rumunske igračice moraju igrati u postavi. Možda misliš kako je to bilo pre. Pre si imao 7 strankinja, moglo je da igra ko hoćeš. I logično je da je ta liga jača od naše lige. Mislim, kad dođu reprezentativke Srbije, kad dođu reprezentativke, ne znam, ajde, Bugarske, Kanade, Amerike, tako da negde mi je logično da oni imaju kvalitetnije timove, ovih bar prvih 5. Ali u svakom slučaju njima je najveći problem upravo te rumunske igračice. To im je najveći problem. I ne daj Bože da sutra neko kaže, malo je 2, 3 rumunke, tu su oni već u drame. Oni nemaju toliko igračica. Znači, oni nemaju 3 rumunke. Oni sad imaju ligu sa 11 klubova. Je li neko istupio iz lige već? Međedija je istupila, ali je ušao Kluž. Pa da, ali ima neparan broj ekipa, je li tako? Ja mislim da je neparan broj ekipa. 11 ekipa u ligi, da. Ali kažem, njima je maksimum, kad bi nešto sutra još probali sa još nekom rumunkom više u postavi, to bi već njima bila prava katastrofa. Oni ne bi imali te igračice da pronađu nigde. Za taj nivo odbojke koje oni žele, tako da je to ogromna razlika i, mislim, glupo je reći, Jovanina sreća je što su kod nje reprezentativke, ali sreća kluba je, mislim, što su to reprezentativke. I dobre su, mislim, ova je visoka i potencijal, kako se preziva? Buterez, da, ona je baš onako i, što bi se reklo, ima neku budućnost, perspektivu. Ova druga je niža, pretpostavljam malo bolji primač, ili bar bi tako trebalo, da bude po default. Ali u svakom slučaju, kažem, liga, kad bi mi imali, zamisli kod nas da imamo 5 stranaca kao 2 naše igrače. Naravno. A da su sve te strankinje bolje od naših. Dobro, mi to ne bi mogli da nađemo baš tako lako. Jer ogromna je razlika između naših igračica i rumunskih igračica. To je osnovna... Kao što sam rekla. Da. A mene zanima druga stvar. Čekaj, sad se igra još jedno kolo, je li tako? Da, manje više jedno kolo, mislim, ostalo je samo Rapid Lugoš neko zaostalo kolo, ali mi ostali svi imamo samo po jedno. Da. I onda je play-off, jel? Jeste, da, s tim da imamo da odigramo 2 utakmice četvrtfinala kupa i što ima polufinale Ceva, igramo i mi Blaž, to jest, eto, zadesio se takav žreb da smo zajedno. Tako da, ako sad želiš da imaš informaciju kad počinje play-off, ne zna niko. Da, eto, to je i sad taj večni problem rumunske lige. Ajde, uveli su konačno play-off, hvala Bogu, jer su pre znali da igraju ljudi trokružno. Ja stvarno dugo pratim tu rumunsku ligu. Negde pronađoh u nekoj arhivi pre par dana fotografije iz Galacija kada je Terza sa Majom Ognjenović osvojio prvu titulu za Galaciji. Bili smo tamo, ja snimao nekom kamerom, znači, to je tako davno bilo i oni su igrali, to je bio neki kao puno nekih malih završnih turnira. Pa su igrali na 4 mesta, 4 kluba, svaki put je jedan bio domaćin, sabirali su se bodovi, čudesa, znači, nije imalo pojma, nemaš veze, mislim, ko će kad u kom trenutku
postane prvak i nikad nisu ljudi znali da organizuju ligu. Kod njih je organizacija lige, utakmica na katastrofalnom nivou u odnosu naravno na našu ligu koja je godinama tu bila primer. Eto, ovo je bio intermezzo, time out. Ovo je ova izmena na 5. poenu, aj sad nazad. Hvala. 10-10 je. Najopasniji rezultat u 5. setu, ajde. Može. Ma ništa, pričali smo o sistemu takmičenja, znači vjerovatno sad se završava taj ligaški deo i kreće play-off što je pre bilo stvarno retkost u rumunskom prvenstvu i uopšte Jovana, eto, malo nam reci kakva je uopšte organizacija lige. Oni nisu poznati kao, ne znam, neki vrsni organizatori, možda ovih posljednjih par godina, s obzirom na to da su ipak često u evropskim kupovima, možda je sada situacija nešto bolja. Slažem se svakako, pošto recimo sada to četvrtfinale su zaista ostavili za sam kraj i pritom se igra u 2 dobijene utakmice. A samim tim imamo i 2 ekipe koje učestvuju u CEV-u, imamo i play-off, eto i neka zaostala kola. Organizacija svakako nije kao u Srbiji, zato što, evo, recimo, polufinale i finale kupa igramo 13. i 14. maja, što je zaista jako kasno. Međutim, recimo da su sad to neka viđenja, jer mi stvarno ne znamo kada ćemo zapravo početi play-off, zbog recimo tog zaostalog kola između Rapida i Lugoša, pošto naša utakmica koja je trebala da bude 18. u ovom mesecu, mora da se odloži, da bi oni odigrali tu utakmicu, jer protiv Rapida igramo to četvrtfinale kupa. Tako da samim tim, kada dođe i CEV i play-off koji se igra na 3 dana, ne znam kada će zaista oni staviti tu utakmicu da se odigra, tako da što se tiče te organizacije nije dobra. Međutim, u muškoj odbojci u Rumuniji, oni, recimo, ne znam da li su stvarno, ne pratim, ali eto, neke teme koje smo se potegli u slačionici zbog našeg rasporeda, oni već igraju i jedan dan je samo i finale kupa, a oni su samo 2 nedelje pre nas započeli prvenstvo. Tako da sad je 3. mesec, što je recimo i normalno i objektivno manje više u svim državama da se igra nekako u martu, izvinjavam se, nije u maju, ali naša ostaje tu za polovinu maja, što je recimo toliko blizu nekog finala Lige šampiona. Tako da što se tiče organizacije, mogu da kažem da je jedino dobro to što ima play-off, ali vremenski je opet nekako teško i jako dugo traje sezona i neko taj 15. maj je stvarno daleko i da se nekako, mislim da nije ni realno da se završi prvenstvo sa polufinalom i finalom kupa. Pogotovo što nije samo finale i nije jedna utakmica i što se igraju tako neke 2 bitne i važne utakmice dan za dan. Ali evo sad, ajde, kad smo spomenuli bili Srbiju, a ako stavimo stvari opet u širu perspektivu, Rumuni znači imaju finalistu Challenge kupa, imaće finalistu kupa CEV-a. Kako je sad rumunsko zapravo prvenstvo onda u odnosu na druga velika evropska prvenstva? Ajde, Turska i Italija, ajde da ne računamo, ali recimo Poljska, Nemačka, Francuska i tako. Da, pa ja mislim da u manje više u svim državama, dobro, Tursku su sada pogodile ove nepogode, mislim što se desio zemljotres i ostalo, pa se njihovo prvenstvo nije ni realno gledati. Međutim, eto, ja pratim u Francuskoj, će uskoro da se odigra finale kupa. Oni igraju recimo ove nedelje, nisam sigurna. To što sam videla, u Nemačkoj je recimo to već odigrano, u Italiji takođe, u Rusiji isto, tako da nekako sve te jače lige imaju opet neki bolji raspored, a svi imaju predstavnike u najvišim tim nekim takmičenjima i zaista iz svih tih država nekako klubovi ti budu u završnicama, imaju stvarno gust raspored, ali nekako, recimo, po meni je to neka bolja organizacija, jer ipak mi smo bar to četvrtfinale kupa zasigurno mogli da odigramo ranije, nekako i polufinale, recimo, ne znam, u nekom decembru ili
ili tako nešto, jer tada nismo imali ovakve utakmice i ovaj ritam. Jer nama recimo otprilike, pa mislim da već mesec dana mi igramo, pa i više od mesec dana, mi igramo sve utakmice na 3 dana i tako će biti do kraja. Tako da poslednje 3 meseca lige mi imamo utakmice na 3 dana. A što je neki ritam koji ima, ne znam, Fener ili Vakif ili Corneliano, zavisi ko dogura do Final Fora, do finala Lige šampiona. Ajde sad što se tiče samo kvaliteta, vi ste igrali sa Ezadžibašijem, igrali sa Hemikom i to ovako bilo prilično gusto. Mi smo ovde gledali Zvezdu protiv tih Nemaca, Potsdama i tako dalje. Ajde uporedimo malo te ekipe i te zemlje. I sa Rumunijom. Pa da, pa dobro, svakako da protiv Ezadžibašija nismo imali mnogo čemu da se nadamo. Nije bilo ni objektivno, naravno niko ne izlazi na teren sa ciljem da izgubi u svakom slučaju. Ja sam prvu utakmicu u Istanbulu igrala. Doduše, eto, nekad tu nije ni baš startnih nekih 6-7 igrača počinjalo tu utakmicu, ali mislim da smo mi otprilike ništa tu nismo pitali da bi bio i veliki uspeh da smo uzeli set. Međutim, jako malo nam je falilo Hemik, kako se zove, da ostavimo na toj 3. poziciji, a da mi zauzmemo 2. poziciju. I u kući, u Trgovištu smo izgubili utakmicu, zapravo izgubili smo obe utakmice 3-2. U kući u Trgovištu smo imali čak i meč loptu na 14-13, tako da smo, eto, možemo da kažemo, bili jako blizu pobede. Nije otprilike igrano 3-0 sve na razliku, pa bili smo blizu pobede, imali smo i meč loptu. Zatim u Poljskoj kad smo igrali, isto smo izgubili 3-2, bili smo blizu takođe da pobedimo. Dušu u toj utakmici nismo imali meč loptu, ali smatram da smo tu utakmicu mogli mnogo lakše da pobedimo. Smatram da su oni zaista do to neke druge utakmice dodatno pali i između ostalog ostali i bez prvog trenera. Recimo, dan jedan pred našu utakmicu. Drugi trener, to je pomoćni trener, je vodio njihovu ekipu. Možda i to je neka najveća šansa i prilika koju smo propustili da bi nastavili dalje da se borimo u toj Ligi šampiona. Međutim, eto, kako se odigrao žreb, igrali bi protiv Fenera, pošto bi zauzeli to mesto Hemika. Tako da mislim da bi to isto prilike bilo neki odlazak u Istanbul i dolazak ovde kao i protiv Ezadžibašija. Možda je u neku ruku bolje što smo završili na tom 3. mestu, pa smo dobili šansu da igramo CEV, odigrali protiv Olimpijakosa. Sad imamo priliku da uđemo i u finale CEV-a, što nije mala stvar i smatram pogotovo za našu ekipu, za naš tim i za jedan rumunski tim je u svakom slučaju velika stvar. Eto, zapravo jedan od 2 rumunska tima će biti u finalu CEV-a. Ajde, Jelija. Meni je ovo zanimljivo, znači, što kaže Joca, jedan od 2 rumunska tima bit će u finalu CEV kupa, jedan je već u finalu challenge-a. Mislimo na Lugoš, gledali smo Lugoš u Pazovi, bar sam ja bio na utakmici. I sad, ajde, okej, u Evropi nisu 2 Rumunke u postavi i 5 strankinja, već tamo možeš da igraš u Evropi sa 7 strankinja ako ih imaš. Ali definitivno nije daleko, ni našoj ligi, eto i Pazova ove godine i ko beše i Tent je prošle godine dogurao daleko i svake godine nam neki klub tako dogura daleko, očigledno još samo malo nekog ulaganja u smislu 2, ali zaista dobre strankinje. Sad će Rile odmah da kaže ja nisam za strankinje. Ali ako želimo da onda dođemo do tih finala evropskih kupova, mislim da je to toliko daleko od naših najboljih klubova. Eto, ću samo to da kažem. Da to nije baš tako daleko koliko se možda čini. U svakom slučaju, mislim da
Alba je, na primjer, ekipa koja je uopšte nije jeftina, da se razumemo. Znači, to su naše internacionalke, reprezentativke, osvajačice zlatnih medalja na svjetskim prvenstvima i ne treba da budu jeftine te igračice, da se razumemo. I kao što je rekla malo pre Jovana, naše igračice koje dođu u Rumuniju, a ima ih eto 17, da ne propustimo taj podatak, Milane, imamo 17 igračica, to su trenera. Da su vredne, da su posvećene, da sve znaju, što se kaže, zašto su tu došle. I meni je drago što je tako, i meni je drago što naše igračice ovakav utisak. Gde god odu, a posebno u Rumuniju, pošto je to komšiluk i treba uvek ostaviti dobar utisak tu, da bi neke nove generacije mogle da eto krenu u inostranstvo baš iz Rumunije. Ne znam, eto, kakva su ti očekivanja od tog dvomeča sa Albom, sad ste dobili u prvenstvu. Može li se reći da ova utakmica u prvenstvu i nije bila nešto preterano bitna? Mislim da je Alba već bila broj 1 i pre tog meča. Pa da, utakmica nije imala nekog rezultatskog značaja, do duše za nas je imala da bismo zagarantovali tu drugu poziciju. Pred ovo poslednje kolo. Za nas je svakako imala to i isto tako moramo u Lugušu da napravimo, da kažemo, jedan dobar rezultat da bi ostali na drugom mestu i da bi u play-offu išli na 7. ekipu, da ne bismo ostali 3. Pa onda išli na volontari. Tako da mislim da Blaž zaista cele sezone drži taj jedan kontinuitet i bez poraza je. Do duše, taj jedini poraz koji oni imaju je protiv Dinamo Bukurešta i to je, kako se zove, utakmica koju su na osnovu federacije izgubili 3-0 zato što su napravili grešku i nisu imali 2 Rumunke. Jedna strankinja je ušla na servis i automatski, oni su pobedili utakmicu 3-1, automatski je utakmica, kako se zove, bila dodeljena Dinamo Bukureštu 3-0. Ali da kažemo, oni zaista nisu imali poraz, pošto to ne možemo nazvati porazom. Tako da isto mislim da oni zaista cele sezone igraju toliko dobro i na jednom visokom nivou da taj neki kiks, da ne možemo sad ni da umanjimo kvalitet naše igre, niti toga što smo mi uradili, ali zaista nije imalo nikakvog rezultatskog preteranog značaja za njih, više za nas. Ali kao što sam rekla, mislim da je to bila naša jedna od najboljih igara ekipno ove sezone. Rile? Ajde, mislim da smo negde pokrili manje više sve što smo negde planirali da pričamo. Sad sam proverio, si bila gošća u podcastu broj 7. Tada, koliko se sećam, smo nešto najavljivali da si već zrela za odlazak napolje. Evo, zanima me sada, kakva je situacija? Da li imamo neku informaciju, bar poluzrelu za nastavak karijere? Nemamo. Nemamo nikakvu informaciju, a stvarno, pa što ne, rekla bih stvarno, nemamo informaciju, trenutno, nažalost, nemamo. Ja ne znam, izvoli, Jaklije, ja trebam da dajem reči. Za početak, nemam ja nikakvu informaciju, a da ti nešto ne znaš ili znaš. Za početak, jel bi ostala tu? Ne verujem da bih uopšte ostajala u Rumuniji. Dobro. Viš, Rile, tako se kreće, bre. Rile, čoveč. Naučit ću, čekaj. Da ne malerišemo ništa, dobro. Da ne malerišemo. Da. Pa nemam stvarno nikakvu ideju, nikakvu priču, ne znam u kom, sad bih nekako, eto, to smo pričali da li sam zrela za izlazak ili nisam, smatram da nekako nema pravog vremena, naravno treba igrač da izađe u inostranstvo kada se osjeća da je za to spreman. U svakom slučaju nema pogrešnog tajminga niti bilo šta, ako to zaista neko kao
kao mlađi, ako to zaista želiš, ja smatram da je to odlična stvar. Ne mislim uopšte da treba sad pošto poto ići, niti da treba napuštati Srpsku ligu, i zaista jako je lepo da naša liga bude na nekom određenom nivou i da zadrži kvalitet. Međutim, i u svakom slučaju, ako izađeš mlad, uvek možeš da se vratiš kući. To je ono što ja kažem, u svojoj državi si uvek dobrodošao. Tako da što se tiče mene i nastavka moje karijere, mislim da sad nekako kad sam nakon ove prve sezone odigrane u Rumuniji, da nekako mogu sad možda malo bolje da percipiram stvari i kad sam osetila to inostranstvo, ali mislim da sad mogu da izaberem u kom smeru želim da ide moja karijera, da sad već nekako imam i dodirnih tačaka mnogo više i sa drugim nekim igračicama koje su igrale u drugim klubovima, u drugim državama, kako su njihova iskustva i neka nova, tako da kažem, poznanstva koje mogu dosta da mi pomognu. Iako sam ja mislila da kad sam izlazila da to nekako najbolje moguće što sam ja mogla da izaberem, da je to pravi izbor, da je to prava odluka, mislim da čak ni da mogu ne mogu da kažem da sam pogrešila, mislim da mogu i za 5 i za 6 godina opet da izaberem nešto što nije tako kao što sam ja očekivala. Međutim, ja stvarno ne mogu da kažem, trenutno sam zadovoljna i uživam celokupnim dešavanjima. Naročito ću biti srećna ako prođemo u to finale CEVA. Mislim da to je velika stvar, pogotovo, ajte recimo da prognoziramo da će Skandići proći, da se odigraju neke 2 utakmice sa Skandićem, to će biti jedno veliko iskustvo i smatram da nisam uopšte donela pogrešnu odluku, niti bilo šta. Međutim, sad nekako mogu da razjasnim, da raščistim u kom smeru želim da ide moja karijera, u kojoj bi ja to državi voljela manje ili više da igram. Nekako sam sad, eto, mogu da kažem, zrelija u tom smislu, ali Rile, evo ekskluzivna vest, ne znam. Ja ne znam u kojoj državi želim da igram. Morat ćeš da me pozoveš u podcast, znači, za 3 meseca. Rešit ćemo, znam čoveka što je glavni. Ajde da onda Ajde, reci. Samo kratko je pitanje, a sada te pitam, pa ćemo pričati isto kad bude naredni podcast, jel bi bila zadovoljna bar jednim trofeom ove sezone? Da. A imate na talonu 3, jel tako? Da. Jedan trofej bi ispunio ambicije. Da, sigurno. Mislim da smo u nekim momentima imali toliko loše igre da se nije računalo uopšte da ćemo moći na bilo koji način da se izborimo uopšte, to recimo sa Blažom, na primjer, ili sa Rapidom, ili bez obzira u kontekstu da smo mi pobedili i izgubili. Naše igre nisu bile kao što je očekivano, tako da ja smatram iz ove sezone da smo i na polusezoni promenili igrače i da smo imali puno uspona i padova da bi jedan trofej apsolutno ispunio ambicije, jer smatram da ne igramo tako kako bi trebali na nekom maksimalnom nivou, da ovo nije naš ekipni maksimum, vidjet ćemo, možda ćemo se mi još podići, za sad idemo na bolje, ne želim da ureknem stvarno timski, ekipno, sve to što prikazujemo zaista neuporedivo bolje od pre 3 meseca. U svakom slučaju imamo još dosta da igramo i utakmice na 3 dana, vidjet ćemo kako ćemo se snaći u ovom ritmu još 2 meseca. Da, ajde da i ne prenebregnemo ovu osnovnu ideju podcasta, jel tako, pratiš našu ligu, to znam. Kako ti se, ajde neku prognozu ajde sad možeš sa strane ovako da... Kako ti se svidio kup? Da, kup, na primjer. Pa si vidio kupu i prvenstvo do kraja play-off, da. Pa nemam prognozu stvarno za prvenstvo i za kraj play-offa. Ne zato što, da ne, sad će da bude, da li navijam za nekog ili ne navijam, manje ili više, nije. Nije, stvarno nemam. Mislim da je sad... Navijaš, ne bi navijala za nekog, šta je problem? Šalim se.
nego mislim da je liga dosta izjednačena i da će biti, kao što, evo, iz svake utakmice, prošle sezone mogu da kažem da su i bile utakmice koje, eto, tako su lagano prolazile 3-0. Ove sezone zaista nema takvih utakmica. Evo, ja sam gledala i posljednju utakmicu protiv Lajkovca. Eto, da je četvrti set završen koliko? 33-31. Tako da nema, i svi setovi malte ne odigrani na razliku, tako da nema ni jednog lakog meča, očigledno. Kup sam gledala. Stvarno, recimo da se meni onako, gledala mi se utakmica, gledala sam sa jednom mojom bivšom saigračicom, nas dve smo zajedno igrale u jedinstvu, i ona igra sad u Rumuniji. I gledale smo zajedno. Ja kažem njoj, pošto ona jednog momenta toliko je bila strastveni navijač jedinstva, i u jednom momentu, pošto se meni gledalo kao ok, znači sad Pazova će svoje, recimo naravno da smo ono kao ko će pobediti, i tada ja kažem pa ovo će se završiti 3-0 i ja ću sad da krenem kući, meni se još gleda odbojke. Međutim, stvarno totalno neočekivan jedan preokret. Mislim, jako nezahvalno, ne bih voljela uopšte da sad komentarišem, da krećem igrački, da igrački komentarišem i pojedinačno, nekako ne znam, ne osjećam tu neku slobodu da sad ja trebam bilo koju ekipu pojedinačno da razapinjem na te neke statističke podatke, ali eto, u svakom slučaju ja sam smatrala pre utakmice da će jedinstvo osvojiti ovaj kup. Dobro, svi su smatrali, izgleda, osim mene. To moram uvijek da kažem, ali dobro. Čestitam. Rile mi još nije čestitao, ali nema veze. Ajde, čekaj, tu čestitku njegovu. Čekaj da pitamo, Milane, ko će osvojiti kup u Rumuniji? S kim igrate vi uopšte sad? Čekaj, tek je četvrtfinale. Pa ne, pa četvrtfinale. Nije bitno, s kim sad igraju, važno je ko će osvojiti. Pa koliko ima sad 8 ekipa još i da ja to mogu kad su 2, ne mogu sad kad ih je 8. Ne. To cela liga igra kup. Ne, ali apropo... Kako? Šta ti znači? Sve ću ti ja kažem sve parove. Ajde reci, dajte zaradimo na kladionici. Ajde. Igraju Arđeš Lugoš. Ko je bio prvi? Nisam čuo. Arđeš, Piteš ti Lugoš. Dobro, to će Lugoš da pobedi, idemo dalje. Pobedio je. A pobedio je, pa eto. Eto, a nisam ni znao. Igraju, znači, u Bukureštu Rapid i Jovanino Trgovište. Ko će da pobedi? U 2 meča, jel? Pa nemoj sad u 2, ko će sutra da pobedi? A gde igrate sutra? Sutra utakmica. To je danas, ajde. U Bukureštu. U Bukureštu. 3-2 za Trgovište. A ne mogu 5 setova, pa stani. Pa dobro, ali kako pobedit ćete sad. Pa imam neke obaveze posle. Žuriš u izlazak posle. Pa ne mogu, pa 3-0, molim te. Pa ne, ja ne odlučujem o tome. Ja sam samo kanal, razumeš? Mislim, preko mene struje te informacije. I sad, šta će da se desi ako stvarno bude 3-2? Pa ne, ja ću se obesiti. I ako ti postigneš recimo 18 poena, ajde. A gde nađi tih 18? Pa ne znam, ja sam kanal, kažem ti, ne znam. Koliko bi ti, bej? Koliko bi ti? To je ta marka, koliko treba. Čekaj, ajde, šta možemo... rekli smo da ćemo prognoziramo i Ligu šampiona, ajde. Kad smo sad tu. Ajde, vi ste veliki poznavaoci odbojke, ajde. Mi ne možemo pogodimo nijedan rezultat. Jaglija je rekao da bi čak je za Džibaši mogao da osvoji. Jel' tako? Pogledaj mi posle ove današnje utakmice. Mogo bi, znači baš u svakom slučaju. Dobro, nije jedna utakmica sad merilo. Žene igraju fantastičnu sezonu, mislim, to je čudo. Danas, eto, u kupu Turske, stvarno se dogodilo baš ono pomračenje za Džibašija, a neverovatan Fenerbahče, mislim, 3-0, naravno prvi poraz 3-0 ove godine za Džibašija, ali
To je tako bilo moćno, 7 as servisa, Fedorovceve i tako dalje. Znači, mislim, dobro, turski klubovi su mi negde ipak glavni i glavna stvar ti je, Milane, sad u četvrtfinalu Fenerbahče Koneljano. Eto, tu ko dobije, taj sigurno ide i do finala, mada i tu ima, ja mislim, u polufinalu Vakif, tako da strašan je rivalitet. Mislim, ono, u tom delu žreba su svi, samo je Začibaši na svojoj strani. Tako da, Začibaši će sigurno. Biće opasnih mečeva će da budu. Ajde, Rile. Što da radim? Pa reci ko će da osvoji, ajde. A ja ću da za Fener. Dobro. Ja isto sam htio da kažem, znači meni je finale, znači baš i Fener osvaja. Eto i ja isto smatram da bi Fener trebao da osvoji to. Pa ja navijam naravno za Fener, ali mislim da pa ko izađe kao pobednik iz Fener Koneljana da će taj osvojiti. Iz utakmice Fener Koneljana, da će taj osvojiti. Ali dobro, u svakom slučaju jedna utakmica. Ali znači misliš da će da osvoji... Pa ne znam, možda, pa ne znam, a baš ko zna šta će biti u finalu, pa da, koga mi. Ezađi, rekao je... Imam jedno pitanje za Rile. Rile, Molim? koju bi ligu ti preporučio naredne sezone, pošto si se naradio i Nemačke, i Poljske, i ne znam, pa dobro, i nekad smo i italijansku radili, tursku, to su sve neke lige koje su korak napred posle Rumunije. Koju bi ligu preporučio, Jovan? U svakoj varijanti Nemačku. Nekako mi se ona uklapa, ne znam, radio sam, dobro si rekao, gomilu utakmica, posebno tih vodećih gore, ajde, ono, i Šverina i poznamo Stuttgarta i tako dalje, nekako mislim da bi to bilo onako lepa liga za nju, u svakom slučaju. Ne znam koliko je baš sad velika razlika u lovi, sad mi u Rumuniji. Moramo razmišljamo o svemu, ne samo ovo napred. Znači, menadžeri... Ba ja bi to ovako prošlo, majke. Dobro, ništa... Ja bi joj neku Poljsku lepu našu, da to bi bilo super. Ekstra, znači, lepo se dogovorite, znači oko svih uslova, sve da se dogovorite koje država i ja šaljem tamo materijal. Poljska, pa može i Turska, što ovi dobri klubići, šta fali ovo 4., 5., 6. dole. To su odlični klubovi. Nilufer, Sarijer, to je sve dobri treneri, dobri klubovi. Što da ne? Znači, sledeće godine u ovo vreme, želim da sam pozvana u podcastu, da pravimo retrospektivu iz koje države, to ćemo ostaviti za neku drugu priliku. To će pravo da rešimo, mislim, znamo čoveka ovog glavnog za podcast. To ćemo da idemo onda iz sezone u sezonu, državu po državu. I ovako, tamo lepo kako smo danas ispričali o Rumuniji, sledeće godine pričamo o znači imamo uslov svake godine moramo u drugu državu i nema vraćanja u državu u kojoj sam prethodno bila. Ako ti se svidi, onda ostaješ. Okej, hvala. Samo da si srećna, mislim, nećemo mi da ti igraš 2 godine tamo da nije lepo, mislim. Ipak mi vodimo računa o našim igračima. Moraju da budu zadovoljni. Ništa, ajde da privodimo kraju. Pozdravi mi, ja ne bi da ja sviram kraj, ali pozdravi s moje strane Baneta Gajića, pozdravi mi Teodoru puno, pozdravi mi Saru Klisuru. Ko još igra tamo? Ko će vrati 17 igrača na brojati? Šta je to? Nije Hudić. Ja, Magarac prvi. Bjelica 2. Čekaj, Bjelica. Ajde, Alba, Blaž. Ajde, iz Albe ti je lako sad, Đosla, Bohiša, Koca, Teodora, Sara, Vulin, Milena Koprivica, Silvija. Tanja Grbić. Sara Ranković. A možda nema 17, ajde, možda je koja manja, ali nije bitno, to smo onako odoka na brzinu. Aha. To neke 15, ajde. Tu smo neki. I 5 trenera.
Steva Ljubičić, Gavrilović, Šegi, u Lugožu, tako je. Eva, Bane i Milan iz Volontarija. Milan Ljubičić Da. i to je to. Eto, 5 trenera, bravo, čestito. Svima želimo puno sreće. Puno Za početak. sreće. Kako napreduje podcast, sve se više pripremamo, to je dobro. Hvala Bogu. Pratit ćemo. I ako je moguće da svi ostvare svoje ciljeve. Hvala. Ništa, ajde, da ja onda sviram kraj. Čekaj, ja ću za kraj, pošto kod nas će uskoro, kod nje je već 8. mart, pa eto, što kaže, da ti poželimo srećan 8. mart, eto, ako nije problem. Rile je uvek bio džentlmen, to su ti novosadski maniri, svaka čast. Tako da ništa, a tebi stvarno želimo mnogo sreće, evo sad i u kupu, a posebno u kupu CEV. I onda u play-offu, i eto, ajde, znam da nisi bila dugo kod kuće, ali ajde izdrži još tih par meseci i osvojite to što imate i onda putuješ dalje. A mi se opet naravno vidimo, jer si ti, evo, to već sad postala deo našeg šireg kolektiva, tako da zvaćemo te opet. Hvala lepo, baš mi je drago. Nadam se da ćemo se uskoro čuti. I ja vam želim sve najbolje. I videti, čekamo te u studiju, nemoj da zaboraviš. Ne, naravno, dogovoreno. U studiju obavezno. Ajde. Ćao. Hvala ti, čao. Ćao.